Dobro jutro još jednom svim našim gledalcima. Mi se nalazimo u prostorijama Medicinskog fakulteta povodom jedne lepe akcije davanja krvi. Sa nama je Mirjana Knežević koja će nam reći malo više o toj akciji. Mirjana, dobro jutro. Dobro jutro. Tako je, na Medicinskom fakultetu gde će uskoro počne akcija dobrovoljnog davanja krvi. Mi smo veoma srećni zbog toga jer je to prva akcija posle više od godinu i godinu i po dana da realizujemo na nekom fakultetu, a posebno nam je drago što je to baš na Medicinskom fakultetu jer upravo osobe koje danas budu davale krv su budući lekari koji će sigurno tokom svog rada shvatiti značaj transfuziju, odnosno koristiti transfuziju za krvi za lečenje svojih pacijenata. Zbog toga je poziv zaista svim studentima Medicinskog fakulteta i stomatološkog koji se priključuju ovoj akciji da danas do 16 časova dođu na drugi sprat i dobrovoljno daju krv. Dakle, ovo akcija je samo poziv studentima, da li je to tako? Studentima i profesorima, naravno, fakulteta. Mi se nadamo da će i neko od profesora da nađe vremena i da dođe da danas da krv. Ovo je zaista akcija koju dugo nismo realizovali, tako da vidjet ćemo kakav će biti odziv, ali se nadamo lepom odzivu, posebno što smo mi i dalje na minimumu što se tiče rezervi krvi i sve krvne grupe zaista i dalje nedostaju, posebno negativne krvne grupe, a studenti kao, da kažem, pokretačka snaga našeg društva, mladi ljudi, puni entuzijazma i dobre volje i pre svega zdravi, verujem da će danas moći da pokažu humanost i dobru volju i pomognu nam da prevaziđemo ovaj težak period. U najvećem broju studenti ovog fakulteta su i vakcinisani. Posle kog vremena oni mogu da slobodno daju krv? Vakcina nije kontraindikacija za davanje krvi, to je ono što mi napominjemo još od početka godine kada je krenula vakcinacija, ali naravno uvek treba ponoviti da vakcinisani mogu dati krv, oni koji su primili Pfizera i kinesku, odnosno Sinovac vakcinu, mogu dati krv bez odlaganja, znači već sutradan, ukoliko naravno nema neke reakcije na samu vakcinu, a nakon AstraZeneca i Sputnika mora se sačekati 14 dana. Takođe i osobe koje nisu vakcinisane mogu dati krv. Ovde je uslov za sve studente da bi pohađali nastavu, da budu ili testirani, odnosno imaju negativan test, ili da imaju dokaz da su preležali COVID, ili da su naravno vakcinisani. Da li nas očekuje još ovakvih akcija u nekom skorijem vremenu? Nadamo se da je ovo početak saradnje sa fakultetima. Mi smo kontaktirali i ostale fakultete i čekamo njihov odgovor, ali u četvrtak radimo jednu lepu akciju sa maturantima 9. gimnazije. Naš autobus će biti u njihovom dvorištu od 9 do 13 časova u četvrtak i to je evo još jedna akcija koju ćemo raditi sa našim mladim davaocima krvi koji su nam zaista veoma važni. I pitanje za kraj, svi oni koji bi hteli da daju krv, koji nisu studenti Medicinskog fakulteta, gde to mogu danas uraditi? Danas Institut za transfuziju radi do 19 časova, takođe naš transfuziološki autobus je u Požeškoj danas do 14 časova, imamo jednu ekipu u Valjevu, u Crvenom krstu do 15 časova i naš autobus je u Lazarevcu u BTO sistemu takođe do 15 časova. Mnogo hvala Mirjana što ste govorili za naš jutarnji program. Toliko od vaše ekipe za sada. Ostanite uz Happy televiziju.